Spremam se mi to. Da nosite Ivanu, jel? Da nosim Ivanu. Ivana je naša bombona. Upadnemo u more, verujem. Toliko mi drago što sam ovdje, što mirišemo. Samo se čeka da dođem. Jeste. Reci mi generalno, kakav ti je utisak dana mimoze? Si prvi put u stvari ili si dolazila ranije? Prvi put sam ovdje u Baušićima, nisam letovala nikada, ali su tako fini ljudi, tako smo se dočekali, fenomenalno. I evo, rano je jutro, ali mi će, pevala sam i ranije. Aha. 15 do 5 ujutro smo dočekivali prve zrake sunca od Buherce Novog, tako da 11 ujutro nije tako rano. Jesi probala girice i vino? Još nisam doručkovala, eto sad ću da izađem na binu sa kafom samo. Koliko si se puta probudila na plaži ono u mlađim danima, kažem? Nisam se to mora da priznam, nisam propustila. Da, ali evo, dobacujući ljudi ovdje, najbolja pevačica iz Makedonije, volete generalno u regionu, mislim i naši ljudi, ali... Pa, to tako, meni je baš drago. Jeste. Kad si bila mlada, jel se dešavalo kad dođeš na more, pa ono, neki dečko ti se udvara uz gitaru na obali mora? Pa znaš šta, kad sam dolazila na more, to je bilo s roditeljima i onda sa tapovcima. Nije bilo među prostora, znači, tako da sa tapovcima smo bili uvek čoporativno, tako da nije bilo toga toliko. A što je ono što baš pamtiš iz tih dana, nešto čega se ono, čemu ćeš se uvek sećati? Pa to su nastupi tapova 11, mi smo provodili po 2 mjeseca na moru i živjeli smo u Budvi, pa smo odavde putovali. Znala sam svaki kamen Budve, kad je bilo stara, sad moram da upoznam ovu novu, ko što se izgradila. Tako da, ima toliko dogodoština da ne mogu što se ti jedne, pošto moram na binu. Da, moram samo ovo da te pitam. Radimo neku temu. Reci mi, šta misliš o poznatima, tvojim kolegama i generalno ljudima koji kupuju Instagram pratioce? Čekaj, sad ima više ovaj, jedan. Znači, generalno o poznatima i ljudima koji kupuju Instagram pratioce, mislim, poznati isto kupuju Instagram pratioce. I to kako bi, ne znam, stvorili neku sliku da su jako praćeni, da su ne znam, ono, i lajkove isto. I da zarađuju od Instagrama više. Pa dobro, rade to iz nekog svojih pobuda. Ne znam, nisam niko, neko sam ja da im sudim. Uh-huh. Ovaj, što toga tiče, svako ima svoje neke razloge. Na kraju krajeva to je tako malo bitno, a s druge strane nekima je možda baš bitno, tako da. A što se tiče poznatih, si najbolji. Da. A što misliš, da li ta lažna slika, i nazovimo je lažna slika, na neki način stvara realnu sliku možda u očima naroda kad vide koliko imaju lajkova, pa ne znam, da li je to marketinški dobar trik? Ja mislim da vrijeme toga polako prolazi, da su svi provalili već sve i da je to pase. Da tebi je na slatki budući. Da je to pase, ja? Pase, mislim da je to, čak i da se to dešava, više to nije, ljudi znaju da se to radi i uglavnom se na kraju provali. Instagram, mislim da gasi te profile koji imaju, to jest da gasi lažne profile, tako da kraj ostane organski, ono što se kaže. Odlično, hvala ti puno, hvala ti.